Na petoj sednici odbora sindikalne organizacije Kolubara, kojoj su prisustvovali svi sindikalni poverenici, rukovodstvo sindikata i predsjednik sindikata EPS-a Milan Đorđević, subirani su rezultati tokom sada već odlazeće godine. Razmatrani svi ključni problemi sa kojima se suočava preduzeće, zaposleni, ali i sindikat. Predsjednik sindikata javnog preduzeća EPS Milan Đorđević je istakao da je ovu godinu obeležilo usvajanje kolektivnog ugovora javnog preduzeća EPS. Đorđević je naglasio da je osnovni problem nedostatak radne snage koji će i u narednoj godini ostati ključan. I ova godina kao i sve prethodne i teška, bila je teška, imalo je lepih trenutaka, ali imalo je dosta teških trenutaka. Naš posao je takav da se vodi stalna borba, da prosto, kako ja to kažem, ima uvek posla za sindikalce. Uvek se dešavanja su brza, promjene su zakona uvek prisutne, promjene pravila, propisa, dešavanja na terenu su različita, tako da mi, nama nikad nije dosadno. Karakteristike koje su obeležile 2018. godinu, kao i, nažalost, godine 2-3 pre nje, na prvo mesto ja bih istakao manjak radne snage i to je problem broj 1 sa kojim se susreću radnici i Kolubare i celog EPS-a i to je problem koji mi, kako da kažem, pokušavamo da pomognemo da se delimično reši, ali ni izbliza nije rešeno onako kako treba. Mnogo ima nedostajeće radne snage u Kolubari, pogotovo u proizvodnji. Sindikat je kucao na sva vrata do vrha države i kuca i kucaće. I tražit će da se radi, u protivnom neće moći svi sistemi da se posednu, neće moći sve mašine da rade, kompletno održavanje, neće biti kvaliteta u održavanju kao što treba da bude. Ima niz stvari koje će biti negativne kao posledica zbog nedostatka radne snage. Ostale stvari su, da kažem, tekuće prirode. Vi znate da ove godine potpisan kolektivni ugovor za celu grupu EPS. Još uvek nije primenjen u celosti. Evo danas je sednica vlade na kojoj treba da se donese rebalans budžeta za ovu tekuću, to jest odlazeću godinu, iz koga proizilaze još neke, da kažem, neki benefiti za radnike koji treba da se isplate, a koji zaostaju. Nadam se da će biti pozitivno rešeno i da će to sve biti isplaćeno zaključno sa decembarskom zaradom. I drugih stvari, imamo veliki broj obolelih radnika, imamo broj, znate, moja priča i priča Picijeva se poklapaju, jer radimo isti posao svakodnevno, susrećemo se sa istim identičnim problemima. Svi oni problemi koji tište Kolubaru, tište ceo EPS. Kolubara otprilike okosnica i naravno najveća i najmoćnija firma u EPS-u i svi problemi koji su sporadično prisutni u ostalim ograncima, tehničkim centrima i delovima preduzeća se ogledaju u jednoj Kolubari. Ja, mi imamo svega. Mi imamo i električara, i mašinaca, i rudara, i hemičara, i građevinara, i arhitekata. Znači, mi zapošljavamo toliki broj radnika i zastupljene su sve branše i vidimo sve. I od Kolubare uzimamo reper otprilike za kompletnu borbu na nivou EPS-a. Sa druge strane, radnici su naši jako skromni. Ljudi daju proizvodnju, evo, po informacijama kojima ja raspolažem, 99, možda i celih 100% proizvodnje će se dati za ovu godinu. Dve stvari moram da istaknem kad je proizvodnja u pitanju. Prva stvar, nama su zadati, velike norme su nam zadate, znači proizvodnja od 29 miliona uglja je prosto nemoguća misija. Za sljedeću godinu će morati da bude korekcije u smislu miliona silni koje mi dajemo za termoelektrane, jer prosto tehnološki proces koji se odvija na našim kopovima i kompletna reorganizacija i polja B utapanje u polje E i polja D u polje E, i izmeštanje reke Peštan prve i druge faze i puta, izmeštanje Ibarske magistrale, izmeštanje pruge Barske, prebacivanje Tamnave istočno polje, to je južno polje, opet u neki polje G, treći kod, to su strašni poduhvati. Ja samo mogu da kažem svaka čast radnicima i rukovodstvu, slobodno mogu da kažem, koje vodi Kolubaru. Oni ljudi, ja mislim da u zadnjih 20 godina se nije radilo kao zadnje 2-3. Sa tako malo radne snage, sa tolikom efikasnošću, ja se više puta, nas dvojica pogotovo, se pitamo kako je to uopšte moguće. Mi smo došli do neke otprilike smo neke teoretske norme dostigli i radimo.
Uz to, ispoštujemo sve radnike za rekreaciju, rehabilitaciju, godišnji odmori koji nisu mali, da se razumemo, koji proizilaze naravno iz kolektivnog ugovora, ali eto, snalaze se nekako rukovodioci u dogovoru sa nama i to tako funkcioniše. 2019. godina će biti teža mnogo nego 2018. Znači, prvo mora da se nadomesti broj zaposlenih, drugo mora da se uradi sistematizacija, to je da se izjednači sistematizacija svih radnih mesta u Kolubari i u ostalim ograncima proizvodnim u Elektroprivredi Srbije zbog uvođenja SAP-a. Kada se bude prešlo na SAP, a SAP je softver koji podrazumeva istu vrednost radnog sata u svim preduzećima, identičnu, tako da mora da se koriguju, mora da se vodi računa o koeficijentima za svakog radnika pojedinca, da ne bi različitost koeficijenata odvuklo zaradu u jednom ili drugom smeru. Znači, to je jedan težak i mukotrpan posao i to je zadatak broj 1 za sindikat EPS-a i Kolubare u narednom periodu. Ja se nadam iskreno, a i to je moja želja jedina u ovom trenutku, da svi naši radnici budu pre svega zdravi, njihove porodice da budu zdrave, a borit ćemo se zajedno, kako je Pici rekao, zato ja kažem, ja uzimam njemu reč, a uzima i on meni, i onda se naša priča preklapa. Ista je, kada su radnici zdravi, kada mi osjećamo, a vidimo na terenu svaki dan, da imamo podršku svih vrednih ljudi, dobrih, u sve one kukolje u žitu koji rade razno razne stvari, to njima neka služi na čast, mi se nećemo baviti njima. Nama to daje snagu da mi radimo i da istrajemo još, ne znam koliko ćemo raditi, možda još godinu ili dve nas dvojica, a onda će doći neke mlade snage. Borit ćemo se, mi smo ostali da radimo, uslovno ostali, nismo imali uslov za punu penziju, ostali smo da radimo da bismo završili proces optimizacije. Optimizacija traje do kraja 2019. godine radnih mesta. To vam je ona čuvena priča od smanjenja broja zaposlenih u Elektroprivredi Srbije od 5000 ljudi. I mi moramo da ispratimo taj proces do kraja. Smo nazvojica potpisnici toga i ključni pregovarači sa vladom Republike Srbije kao vlasnikom i osnivačom ovog preduzeća. Poseban zadatak u 2019. godini vezan je za sistematizaciju i metodologiju radnih mesta koji moraju biti završeni u prvoj polovini godine. Po rečima predsjednika sindikalne organizacije radnika Kolubare Miodraga Rankovića, poslednji mesec ove godine obeležio je početak rešavanja problema beneficiranih radnih mesta. Sindikat će u narednoj godini tražiti da se Kolubari vrati status privrednog društva. Sad smo u dogovoru sa ovom kućom koja je dobila tenderu AD Beograd. Rade zapisnike ponovo, znači to će biti za neka radna mjesta ispravljene, dobit će beneficije, pogotovo je karakteristično metalu je te godine kad smo radili, nije se dobro radilo i to je posao koji ćemo završiti. Isto sljedeće godine ćemo nastaviti na radu za beneficije, imamo neka radna mjesta, kažem opet u metalu su karakteristična koja mora da se radi iz početka. Znači mora se raditi ono kompletno snimanje da bi ljudi dobili beneficije. Ono što će biti, već kolega Đorić rekao, najveći posao to je oko sistematizacije i oko metodologije. To je ovaj posao koji nam čeka odmah posle ovih praznika da radimo. Sa nekim rokom zbog ovog SAP-a trebalo to sve to se završiti do jula mjeseca. To je ogroman posao, ali dobro, mi smo kao sindikat spremni da to radimo za naše radnike i mislim da ćemo to dobro raditi, nikad nije ništa idealno, ali ćemo gledati da naši radnici ne smiju ništa tu da izgube svojih prava, ali je velik posao. Ja se bojim da će se to uopšte uraditi, jer mi smo to pokušavali već koliko smo mi dugo sindikatu tu sistematizaciju da radimo i nikad je nismo završili, nažalost. Ono što je ostao veliki teret i po meni to je reorganizacija koja je krenula u EPS-u i koja nije završena. Mi imamo jedan sistem koji je krenuo gore ka piramidi i sad taj vrh je osečen. A to znaju naši radnici, to je ovo, znači što je prethodno rukovodstvo EPS-a uradilo, nakaradnu priču totalno. Mi smo izgubili kao Kolubara status, znači privrednog društva, gde mi, ja se nadam i to smo tražili, da se to mora vratiti Kolubari, pogotovo ovakav sistem rukovođenja u Kolubari, gde nemamo prvog čoveka, je katastrofalan za našu firmu. Drugo, ne može EPS da se vodi i Kolubara, kako mi kažemo, iz jedne sobe. I evo, dve godine se pokazalo da
u eri tehnike i mailova i svega gube se neki papiri i samim tim i odgovornost se prebacuje na nekog drugog i to po meni ovaj sistem vodi u lošem pravcu. Znači to je jedan zadatak koji ćemo odmah posle praznika, mi smo već tražili sastanak kad smo imali pregovore oko ove dobiti sa ministrima, da sednemo sa njima i da nađemo rešenje da ili završimo ovaj započeti posao ili da kažemo ovo ne valja pa da nađemo neku drugu varijantu. Šta da kažem još našim radnicima, težak je posao koji rade i ovo što je rekao kolega, nažalost, najveća rak rana je nedostatak radne snage, pogotovo u proizvodnji. Mi upozoravamo i molimo gore nadležne organe, ali ima neka ta komisija državna koja je maltene jača od države. Direktor Grčić je pisao 100 puta dopise, na zadnjem sastanku ministar Antić nam je pokazao papir da i on traži zapošljavanje, ali nikakvog odgovora još nema. To je nešto što mora se desiti, inače ovako ne možemo da funkcionišemo s ovim brojem ljudi. Mi radimo zbog toga što uvek neki sistem ispadne, pokvari se neki bager, pa remont idu i tako se ljudi prebacuju i dopunjavaju ta radna mjesta. Znači, kad bi sad sve trebalo krenu, svi sistemi, mi ne bi imali dovoljno da pokrenu ljudi. To je stvarno ovako rak rana i veliko opterećenje za ove radnike koji rade. To je nešto što moramo brzo da reagujemo. Mislim, država, mi tu možda tražimo da molimo, da klečimo, ali to je stvar države. Ako oni ne shvataju da je ovo stvarno velik problem, ja ne znam šta ćemo to raditi. I da ne dužim dalje, znači, bit će teška ova godina, nažalost. U ovoj Srbiji sve nešto teško ide, ali moramo biti optimisti. Ja našim radnicima Kolubare i svih naših izvojenih preduzeća želim prvom sreće, zdravlja, njima i njihovim porodicama i da ove praznike provedu u domu svojih najmilijih. Želim blagostanje i mnogo uspeha u sljedećoj godini. Predstavnici sindikata EPS Kolubare najavili su tešku godinu u kojoj će biti donete važne odluke za preduzeće, ističući da je veliki problem sa kojim se sindikat suočava sve veći broj obolelih i umrlih radnika i članova njihovih porodica. Predstavnici sindikata poželjeli su svim zaposlenima u Kolubari i EPS-u pre svega dobro zdravlje i porodičnu sreću.